Od maja do oktobra u čitavom regionu počinju migracije sezonskih radnika, a pojedini poslodavci potragu za radnom snagom za ovaj period godine počinju već u januaru. Sad, koji su poslovi najtraženiji, koji najplaćeniji, gde odlaze ljudi iz Srbije, ko dolazi da radi kod nas? Pitamo Slađanu Kovčin, direktorku marketinga sajtova zaposlil.me i prekoveze.me. Sad nadam se da nam je dobra veza ovog jutra, draga Slađana. I hajde odmah da krenemo od onog najvažnijeg. Da li je sezona sezonaca već u punom jeku? Da li su sezonci već stigli u ovom slučaju na Crnogorsko primorje? Dobro jutro vama i dobro jutro svim vašim gledalcima. Jeste, sezona je počela ove godine mnogo ranije. Znači, neke prethodne godine nisu bile u potpunosti relevantne. Imali smo, znači, godinu korone, prošlu godinu gde se turizam i ugostiteljstvo, ajde da kažem, obnavljao posle velike krize. I ove godine je sve krenulo mnogo ranije. Znači, naši prvi neki zahtevi su bili od strane poslodavaca već u januaru i februaru. Veliki hotelski lanci su već u tom periodu organizovali, da kažem, open day-eve za zaposlene buduće u svojim hotelima i velikim lancima, tako da su već negde do marta prikupili jedan veći deo broja radne snage. Međutim, taj deo ne prestaje i aktuelan je i dan danas, znači bit će kompletno leto velika potreba za radnom snagom kada je u pitanju Crna Gora. Zato što su potrebe... Gde najviše Slađana nedostaje radne snage? Pa ako vam kažem da je učešće u bruto društvenom proizvodu turizma Crne Gore preko 25%, onda možete zamisliti koja je to količina radne snage koja je potrebna na Crnoj Gori kada je u pitanju turizma. A na kojim, na primjer, na kojim pozicijama? Da li su to kuvari, da li su to konobari, da li je to osoblje koje je zaduženo za održavanje higijene? Ako gledamo statistički, znači kuvari, konobari, sobarice, to je taj deo koji je najpotrebniji negde. I sad, koji zarad oni mogu da ostvare po sezoni? Koliko su plaćene te pozicije? I, na primjer, kako izgleda? Na primjer, sad sam ja u potrazi za poslom i šta mi je sve, na primjer, da li dobijam smeštaj, da li dobijam hranu? Koliko mesečno mogu da zaradim? Evo ovako, kada su u pitanju pozicije, one naravno zavise od kvalifikacija. Te zarade, kada su u pitanju najniže radna snaga, faktički ne mogu da idu ispod 500 eura. Kada su u pitanju više kvalifikacije i veće radno iskustvo, to ide 1000, 1500, dve zavisnosti, znači u sezoni. Tako da u principu jako je relevantno pitanje kada su zarade predmet razgovora. A što se tiče samog zapošljavanja, šta je potrebno? Evo ovako, da biste vi došli u Crnu Goru, morate da imate radnu dozvolu poslodavca. Sve je uređeno. Jednostavno, vi ne možete da radite ukoliko nemate radnu dozvolu. Jer radna dozvola je preduslov za ugovor. I rad prosto inspekcije je toliko aktiva na terenu da se nijednom poslodavcu ne isplati da rizikuje takvu stvar. Znači, preduslov da bilo ko dođe da radi jeste da dobije radnu dozvolu, a znači automatski posle toga ide ugovor. Smeštaj mora da bude uključen u cenu, jer jednostavno on je opet preduslov radne dozvole. Tako da automatski sa svim tim ide zdravstveno osiguranje koje je opet deo ugovora o radu. I vi kada dobijete tu dozvolu, to je jedna plastična kartica koju pokazujete na uvid licima koja imaju ovlašćenje da zatraže taj dokument. Koliko je teško doći, Slađana, koliko je zapravo teško, pogrešno pitanje, koliko je komplikovano doći do radne dozvole? Nije zaista komplikovano, sve je uređeno i ide velikom brzinom. Tako da faktički svaki kandidat koji odluči da dođe u Crnu Goru bi trebao ovo da zna. Uskoro će se ova informacija, ajde da kažem u vidu bloga, naći na našim portalima, tako da faktički svi zainteresovani budući radnici koji žele da dođe sezonski da rade ili da dođu na neki duži vremenski period, pošto imate dozvolu od godinu dana ili sezonsku dozvolu od pola godinu, u zavisnosti od toga šta je predmet vašeg zaposlenja, mogu da dođu i na naš portal pa da se informiš. I sad ono što nas takođe zanima, ja sam vas pitao gde se najviše traži radnika, gde je najveći deficit, a naši radnici iz Srbije gde najviše žele da rade, kad je tako da postavim pitanje. Pa ja lično mislim da, s obzirom da Crna Gora ima veliki broj sada hotelskih lanaca koji su visoko kategorizovani
I mislim da je to negde interes naše radne snage, jer tu ostvaruju iskustvo u nekim lancima hotelskim kojih možda nema toliko u Crnoj Gori, u Srbiji, koliko ih ima u Crnoj Gori, i na taj način mogu da steknu neko bogato iskustvo kada su u pitanju takve organizacije. Sada, da li je istina, to da proverimo sa vama, da je ozbiljna konkurencija kada je reč o dolasku radnika, stiže iz Azije, konkretno sa Filipina, ali i iz Egipta i Uzbekistana, da dosta sezonaca u Crnu Goru stiže upravo iz ovog dela sveta? Pa postoji interesovanje, znači, za radnu snagu sa bukvalno da kažem, iz svih regija. Zašto? Zato što prosto je deficitarna. Znači, radna snaga u ugostiteljstvu je u periodu korone, ajde da kažem, nekako izrazito se smanjila. S druge strane, možda ti radnici nisu od strane naših poslodavaca bili adekvatno nagrađeni i sada postoji neka vrsta deficita kada je u pitanju ta radna snaga. Još uvek se ne oseti to toliko u Crnoj Gori, vidjet ćemo kako će se vreme odvijati kada je u pitanju ova tema. Već ste, ja mislim, treći put, nisam zapisivao, ali treći put sigurno ste rekli da nedostaje radna snaga, Nedostaje, da. Ako idemo onim klasičnim pravilom ponude i potražnje, pa da li su dnevnice ove godine, s obzirom na veliki nedostatak radne snage, nešto više u odnosu na prošlu i u odnosu na 2019. godinu? Jeste, znači, što se tiče samih primanja, ona su se povećala, tako da jednostavno mislim da će ova godina biti veoma dobra za sezonsku radnu snagu. Pratit ćemo mi sve i nadam se da će proći bez problema za sezonce. Čuli smo šta je negde neophodno ukoliko sezonski želimo da dodatno zaradimo u Crnoj Gori. Draga Slađana, hvala najlepše što ste nam sve pojasnili. Bila je Slađana Kovičin, govorila je za naš program.